Izvinjavam se, moram da popijem još jedan gutljaj vode. Ne znam, prosto nisam pametan kako da vam najavim sljedeću scenu. Znate, jer kada bih momentalno rekao gde se odigrava, vi bi se uplašili, a ja to nikako ne želim. Ja želim da vi ostanete u ovom raspoloženju, veseli, radosni, sa osmehom na ustama. Radi se o jednoj ustanovi koju bi vi najradije zaboravili. Ne odlazite tamo, da je ne vidite, da je nikad ne pozovete, da vam nikad ne zatreba. Međutim, mi ćemo je dati sa jedne druge strane, sa jedne smešne strane. Dakle, vodim vas u hitnu pomoć. A, da. Dobro, drugo. Ma ne brinite, ništa, zapisao sam. U redu je. Upisao sam. Prva kola, kad dođu, postaću. Da, doviđenja. Zdravo. Zdravo. Kako si, šta radiš? Dobro. Zdravo. Zdravo. Je li ovo hitna pomoć? Jest. Zdravo, kako si? Pa... Baš mi je drago da si dobro. Slušaj, treba mi hitna pomoć. U redu. Kome je potrebna pomoć? Arsi. Ime i prezime? Mika Mikić. Pa kako to? Arsi je potrebna pomoć, a Mika Mikić. Jeste, Arsi je potrebna pomoć, a brat je Mika Mikić. Ama treba im prezime tog Arse. Arse? Da. Arsino prezime? Da. Pa Arsić. Arsić. Ime oca? Žikić. Valjda Arsić, kako Žikić? Valjda ja bolje znam kako mi se preziva otac od tebe. Ama šta me se tiče vaš otac? Kako? Šta si rekao? Znaš li ti da si ti sad samom sebi, bre, potpisao smrtnu presudu? Jer znaš li ti sad da okrenem telefon pa da zovnem mog oca koji je solunac? Znaš da bi te prebio kao mačku ovde? Kako možeš da kažeš šta me se tiče tvoj otac? Ma dobro, druže, u redu. Svaka čast vašem ocu. E, tako vidiš, tako se razgovara sa starim ljudima. Da, ali molim vas lepo, meni treba ime oca tog Arsa. A, ime Arsinog oca, tako kažem. Genadije. Jeste. Bračno stanje. Umro. Ko umro? Pa Genadij, od kad sebe umro, čaj. Jao, kakva je to pratnja bila. Jao. Pazi, vladika i tri popa. Kako se kaže ovo kad umre? Žalilo. E što? Tri dana se žalilo. Pazi tu, volovi klani, bre, pa prasići, pa jagaci. To se pilo, to se pevalo, žalilo, to je strašno što. A što je moj otac plakao za čika Genadijem? Oni bili ratni drugovi, znaš? Dobro, to se ma čovječe, stavite. Stao sam. Treba mi bračno stanje tog Arse. Vrlo nezgodno. Kako nezgodno? Pa, nezgodno je kako da ti objasnim, ne znam da ćeš ti da shvatiš što mislim. Ovo je oženjen ili neoženjen? Koliko si ti intelektualno, mislim, razvijen da bi mogao da shvatiš to. On nije ženjen, mislim, razumeš me? Znači neženjen? Ne, nije ni neženjen. Ne. On nije stao pred matičara ili stao pred popa, nego on sa tom ženom živi... Znači onako oko vrbe, jel, venčan? Oko je vrbe? Nije oko vrbe. Nego? Ne, oni žive u kući, zajedno žive. Nego, hoću da ti kažem da nisu... Dobro. Na vrbi jezika reši, jao kako se... Vanbračno! Dobro, u redu, znači neoženjen. Vanbračno žive. Dobro. Ne, on je oženjen, ali vanbračno. Dobro, zanimanje. Ko? Ja. Arsino zanimanje. Arsino je pekar. Pekar. Jeste. Gde je zaposlen? Ko, ja? Arsa! Arsa, u Jugotiku. Pa kako u Jugotikvu? Jugotikvo jedna. A što Jugobukvo jedna? Pa Jugotikva ne peče, gled. Ne peče. Pa znači onda nije pekar? Nije pekar. Pa šta je kog djavola? Arsa, jao, pobrkao sam. Arsa je nadzornih pruge, a mlađi brat mu peka. Ide, jao. Izvini, molim te, nemoj se nerviraš, ljubim te, klopove. Imaš vaške. I moja deca iz škole donela. Pa otkud, bre, tolike vaške, bre? To nije bilo ranije. Pa ti nemaš ništa. Jao! Da li
si alergičan. Ko traži pomoć? Mik. Koji Mik? Ja, bre. A Arsa? Ma, Arsa je nesrećnik. Nemoj da mi pominješ Arsu, ko Boga te molim. Samo Arsa. Ništa ne razumemo. Pa šta ćeš onda ovde kad ništa ne razumeš? Jeli, da nisi ti noćni čular pa gluvariš ovde kao izigravaš neku činjenicu, kao tu telefonom, ti nešto kao dalo... Pa idite, bestrega vi! Šte? Ja sam ovde službenik. Pa šta ako službenik? Ba ja znam dokle radi službenik. Do dva sata ako hoće, može i u deset izađe iz kancelarije. Ja, ova mačo. To radi noć, bre, sad je noć, bre. Ej, čoveče. Šta je? Ovo je stanica za hitnu pomoć. Znam. A stanica za hitnu pomoć radi neprekidno. Lažeš, nisam znao, izvini, molim te. Dobro. Mikić. U redu. Ne, nemoj da se ljutiš, nisam znao. Molim da... lep. Zna, onda izvini, molim te, radiš noć. Broj lične karte. 22, 333, 4, 464, 5, 566, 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 Idem sada pitam čoveka da mi kaže broj lične karte. Pa, gde stanuje on? U Ralji. Pa kada ćete da stignete tamo? Sad ću ja za čas, evo, pazi, ja imam voz večeras. Mogu ja u autobusu, idem u 4 ujutru, onda tamo dok malo pozvati, pa razgovaram sa njegovom ženom, popijemo po nešto. Ja sam u 10 ujutru ovdje. Čekajte, molim vas, čekajte. Ne treba mi. Imaš poverenje u mene, ali... Imam poverenje u vas. Vidim se da si druga. Recite samo ulicu i broj. Piši. Smrt majke Jugovića 17, 8. sprat, lupaj, zvono ne radi. Pa gde u Ralji ima 8. sprat? Pa ko ti govori za Ralj? To ja u Beogradu stanujem, smrt majke Jugovića 17, 8. sprat lupaj, jer nikad struje nema, zvono ne radi. Treba mi Arsina ulica i broj u Ralji. A, u Ralji? U Ralji. Pa što ne kažeš, piši. Kockasta 13 i standardna 22. Pa kako, ej, kako? Pa kuća mu na čoša. Smiri se, smiri se, bre. Sad ćemo da pozovemo doktora, pa će čika doktor te pregleda, pa ti da nešto se smiriš, pa malo prilegni, odmori se. Lako. Recite samo jednu ulicu. Evo, piši standardna 22. Znači nju da zapiši. Nemoj. S te strane su prozori, nema vrata, ne može... Jel, pa ja više ovo ne mogu da izdržim, ej, ne mogu da izdržim. Pam, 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 pam. E, znaš, mladiću, sad si preterao. Preterao si, počeli su da mi plešu nervi. Zašto ti mene, prijatelju dragi, koji sam došao da tražim hitnu pomoć, zavitlavaš, maltretiraš i ciculiraš? Zašto? Ja vas maltretiram. I zadržavaš. A ovo je hitna pomoć. Znači, hitno moramo da radimo, ja i ti, a ti me zadržavaš, ovdje maltretiraš. Ja vas zadržavam. Ti mene. Jao, majko Božija. Opa pa, opa pa, opa pa, državni službenika, majko Božija. Širiš religiju u kancelariju državnog sektora, a? Subotaru jedan. Sigurno je farbaš jaja za Uskrsa. Iz ovih stopa idem kod direktora klinike da te prijavim, da te otpusti službe. Ovoga mi krsta ako te ne prijavim. Jao! Idite bestraga i vi. Idem. I taj vaš Arsa i nema hitne pomoći. Ima. Nema. Ima. Nema bre kad govorim. Dobro, u redu. Ima. Evo, ne trebaju mi nikakvi podaci. Recite samo šta mu fali. Fali mu milion dinara, daj mu, ljubim te. Primio juče platu i krenuo kući. Svratio u kafanu samo čokanj čeno da popije i pravac kući. Međutim, uvate ga dva mangupa, čekali ga.
Kaže, hoćemo malo poker, ovaj naleti kod june na rudu, razumeš? I ovi ga zbrzaju za pola sata, uzmu 1.000.000 dinara. On sad ne sme kući od žene, žena, razumeš, van bračna, ima da ga raspaluti. Pa pomogne čoveku, daj mu... Pa znam, ali otkud ja? Kako, pazi ga sad, otkud ti? Pa jesi ti hitna pomoć? Pa jes. Pa pomogni hitno čoveku, daj mu 1.000.000 dinara. Čime? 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 Čime?